перчина една. Ау, пичко материно, може да ми остане ожиljak, човече. Па ние то ништа, па не да си могла погинуть, могла си и главу изгубит, знаш. Не сери, будало. Той дюбрен, закратен. А кад стигнем? Власник гарант неће бити там. Знам. Пази ће утро дефинитивно. Ма ево је вође. Не боје се, Бона. Јел ти треба ли ти нека помоћ? А, сад ћеш мала да видиш праву моћу. Одјабите! Muri! Muri, u neseri! Hvala mi, opisim, ubit ću vas! Mirno! A, o, ko se bije? Jebim ti želim da ćeš da se inficiraš. Pa, koja mi je boja pupak? Oman! Nećeš. Baš suprotno. Ako ne dovaš posti... Oman i alkohol su ti lake droge. A sve oko nas su teške droge. Politika, televizija, vesti, loženje na rat. Kokain, heroin, sintelan. Turbo folk, jebote. Demokratija, komunizam, kurac, palac. Ovo je zezanje u poređenju s njim. Možete ti udat za mene? Ti nisi otkačen. Ti si lud. Evo, muka mi je. Evo, ja ću prvi da vidiš da nije ništa. Nemoj, molim te. Ne mogu strpim bol. Neću moći da izdržam. Nemoj. Ratko, slušaj me sad. Ja neću biti tvoja žena, jel ti jasno? Ja sam trudna. Ne! Hoću kući! Jebe mu mater. Sarajevo, si da niente.